Şey Sərçi istəyirsən? obut. Ha. Ama Ha. şansı yok ki sabah yani. Yani hiç yok. Oh. Hiç yok şans. Dosat. Kokusu stav ya. Alo. Privuci. Privuci. Ne pas dole. Dobra puška, dobra. Uspiju, uspiju. Ajde, stavim ti ga malo. Evo, tu, tu. Vidi, meni je palo ovo. Ja ću sad ovo sve po... E sad ću jebat tvoj mater, sad ću popacat sa stola. A kako ja sad uzmem ovo dolo? Nikako. Što ti je opucao? Ne. Aaaa, daj upite me neko mi se. Ubite me. Ajde na tebe jebenu pušku. Ca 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 ca. Ovako mu dođem ca ajmo ca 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 ca. Ovako mu dođem ca ca. A vidiš a ca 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 ca. Kaki gaz? O, ne, ne, ne! Kaki gaz? Alo? Kako je gaz? Ne! Ne urekaj! Kuda nikad? Pa drži ovu gore kurčinu. Ne. Ne. To. Imam ga, imam ga, to je to. A kak je gaz? Pa vozi sam, vozi sam, ajde. Ubrzava polako. Vozi sam, idemo u rikvrc. Opa, idemo, laga na jednom rukicom, ajmo. Meni je u rikvrcu, ovo nešto ne valja, aha. E, a ovo je vozi, ovo vozi, alo. Moramo krenuti iz rikvrca. Ko će se tu slupat? Ne, ne! Aaaa! Ovo je previše osje... Ovo, mota! Opa, ide! Aaaa, idem u krug stalno! Kao si mi salo! Ukreni, volan! Tu, tu, tu. Tu. Okreni se do... Aj, mi. Vidi ga. Alo. Okej. Okay. Ide opet. U rekvrc. 3 minuta, jedan lap. Što je jedan lap? Pa ja nisam odavni ga. Hello, hello, ee, ako... Gospodjo Grunjak. Pucaj! Pucaj! Ah, shit, došao mi je tamo. Vidi je kako to polako. Ne! Posmater! Uru! Eno, ožo mi je pištovat. Ne, nemoj, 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 molim te, nemoj, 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 nemoj. Ne, mi smo prijatelji, nemoj. Ve. Stani. Čekaj, čekaj, sam da ti neš pokaz. Kada je prst? E, stani. Pucaj pičko! Ojde! Ojdi! Ne, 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 ne. Oj ti, ošlo mi je pišta, jedino tak i možeš. Taj! Vidi, moš, a? Vidi, vidi. Evo, evo, evo. Please, please, stop. Stop. Yeah! Magija, magija, magija. O, gledam se u menuću nože. Vidi. Cijeli svijet je pred tobom. O, Josipe, ja gledaš u taj pištolj 200 puta. Pa mogaš me ubiti. Kom, kom. Kom, kom. Kom, kom, kom.
njata. Kad otkuca 12 na satu, krećem. Sad! Pucaj! Kako se puca, Jespe? Ne znam. Pas, mater! Ne izbom mi pištu. My time is here. Tu stani. Ne! Oh, man. Oh, shit, you cookie. Ok. Može. Da ne. A, ja sam opet daleko. Taj grad je premal za nas dvojicu. Puca! Jerem ti puca? Ruku mrtvu, to. Ok. Ok. Zašto neće pucat? Aha. Povuci to! Ne. Pucaj sad. Nek ti život zavisi od ovog. Boj! Ne ispomi pišće. Puća sam izbog mi piša, nemoj molim te, nemoj molim te. Nema metak, a ne opet moram povuć. Lajna. Ok, Jespe, nisam ti ovo uradit. Ne radi ništa po toj boci. Misli čaši, jebem li ti hljeb. Žao me, nije ovo trebalo doći do ovog. Pucaj! Ne opet. Stani, imam još prilika. Okej. Ej? Tako? Tako. O, ne ovo! Upet moram povlačiti. Treba malo pomazit, dobar pišitelj. Dobar. Sad! Ti ćeš umret prirodne smrti dok te ja ubijem. Ne! Prirodne smrti. Ispod je pišta. Aj, bubis. Radimo ko tim, daj ruku. Izvuče mi ruku čita. Štiš čitaj, tester. Ja, kak ćemo sad? Od šrafli! A ne! Ti si pala buženica. Silamo to. Ide. Ne brin se. Naša sudbina je moja utvora. Ej, ja.
Le uzi mitito. Da. Pusti. Pobreceța. Intră și bătă. Amin. Că-i să iebă mate. Să tu drucu. Господин, отступите. Господин, отступите, господин. Отступите. Dai, man, radi. Bă, tu ai tine, dar tu. Dai. Ce si bați tam? Pa ti si pusti. Pa ti si svoju bacio. Ljubi ruku. Ой, был бы брошен из прошлых. Это ты мой. Держи пары, держи свет. Пусти пари, проклятые, остави фамилию. Если на себе было ежа влечь. A sad si se otvorio pička ti materina. Kad te ne mogu dohvat. Ne, ostav tu! Ostav tu! Sad ne vidiš to. Vidim ga što imate. O, zapela mi ruka ispod stola. Šta sam se najeo. Jel, to mi Srbi gust. Gdje sam se turio ruku, alo? Ne mogu izvaći ruku. Kam. Op, op, op. Tu.